Hvala, gospođo predsednice. Moje prvo pitanje ide na adresu kabineta predsednika Republike, gospodina Aleksandra Vučića. I zanima me odakle je potekla netačna informacija da će predsednik Vučić dobiti visoko odlikovanje od ruskog predsednika Vladimira Putina. Naime, ta vest vrtela se u medijima koji su vrlo bliski samom Aleksandru Vučiću i režimu i na kraju je ispalo loše i po predsednika Vučića i po Srbiju. I zanima me da li će zbog ove ipak lažne i krivotvorene vesti neko biti odgovoran. Moje drugo pitanje ide ka višem javnom tužilaštvu i glasi zašto više javno tužilaštvo nije reagovalo i pokrenulo istragu kako na osnovu podataka lista Danas, tako i na osnovu traženja u maju Saveza za Srbiju u Gradskoj skupštini grada Beograda, tako i u septembru od strane Transparentnosti Srbija. Naime, činjenica stoji da je 208,5 miliona dinara jednokratne socijalne pomoći Beogradski centar za socijalni rad raspodelio korisnicima. Međutim, raspodeljeno je po 15.000 na 13.900 osoba iz opština Obrenovac, Barajevo, Vračar, Grocka, Sopot i Lazarevac, a da oni pritom nisu korisnici usluga Centra za socijalni rad. Bez obzira na postojanje ili nepostojanje krivične prijave, tužilaštvo je dužno da reaguje po službenoj dužnosti upravo zbog zloupotrebe službenog položaja, a pošto se mi približavamo Evropskoj uniji, otvoreno je poglavlje 23, onda bi to bilo jako važno. Treće pitanje ide ministru odbrane, gospodinu Aleksandru Vučiću, a vezano je za uvođenje konjice. Da li je gospodin Vulin, uvodeći konjicu u vojsku Srbije, da li je on uopšte se savetovao i konsultovao sa nadležnom upravom u generalštabu i u ministarstvu odbrane i zanima me kolika sredstva i koja sredstva treba izdvojiti i koja je svrha uvođenja konjice u 21. veku. Ovo pitam i zbog toga što postavljam i sledeće pitanje, da li je istina da su prošle nedelje sve operacije, ceo jedan dan na Vojno-medicinskoj akademiji bile otkazane zato što nije bilo anestetika. Zašto ima za arapske konje, a nema za spasavanje građana Srbije? Hvala na pažnju.